Teška situacija u mlečnom govedarstvu naterala je proizvođače mleka da štale zamene ulicom i mostovima, ne bili se pomerili sa trenutne pozicije. Slobodan Brkić iz Mačvanskog sela Glušci, koji je bio učesnik svih dosadašnjih protesta, kaže da oni nisu urodili plodom i da svi okreću glavu od problema ignorišući njihove zahteve. Stalno nas lažu. Znači, ne vidimo više efekta ni pregovora. Mi smo jasne zahteve podneli, koji mogu, ti 4-5 zahteva što su podneli, to su gorući problemi. Kad se to donese, onda možemo da pričamo o nekim sistematskim i za budućnost sa ovakvim poslovanjem, ja mislim da mi ne možemo. I kako se još najavljuje, mi smo imali jasno par mlekarne na sastanku u vladi, reklo da će tek od aprila biti još gore. I kako nam se najavljuje da će mleko pasti ispod 50 dinara, znači to je generalno 100% izvjetno da će još minimalno od 30 do 50 krava u toku leta biti poklana. Jednako je loša situacija, kako ističe Brkić, i u svinjogojstvu. Od kako ja pamtim je teško. Najeđu periodi bili su to u godini, par mjeseci bude dobro, pa bude loše i što se tiče svinjarstva. A sad zadnjih par godina je naišlo da je to katastrofalno. Da. Što se tiče svinja, najeđe di period 3 dana cenu, kao da se kockaš. Ako nisi prodao, evo sad prošle nedelje svinje, u medijima izlaze 240 dinara plus PDV, ti nisi mogao da ih prodaš na 220, to je bio plafon. I mi smo bukvalno prepušteni na milost i nemilost, ne znam ni koga više. Slobodan kaže da ne morate da budete diplomirani ekonomista ili menadžer da biste shvatili da poslujete sa gubicima. Ja na kraju mjeseca vidim kolika je meni zarada na mleku kad ja vidim u džepu koliko imam para. Mi sad sa ovom cenom mleka ne možemo da funkcionišemo, da platim sam koncentrat i sena. A o zaradi da ne pričamo. I onda se pojavi neko ko će da računa meni koliko košta cena mleka. Ne treba nama mnogo matematike, ja vidim koliko kupim koncentrata, koliko kupim sena i kad sve poplaćam, meni ne ostane ništa. Čak ne mogu da poplaćam sve. Znači, to je prosto, znači, ne treba tu velika filozofija. Znači, zapravo vaš život nije med i mleko. Pa da, daleko je od meda i mleka. Mnogo daleko. Porodica Brkić je decenijama poznata u selu Glušci kao uzorno stočarsko gazdinstvo, a trenutno se na njihovom imanju vodi briga o 40-ak muznih krava i 50-ak krmača. Mlekara koja godinama predaje svoje mleko, kako nezadovoljno dodaje Brkić, promenila je kurs prema njima. Kukaju da su potopljeni sa mlekom, da nemaju prodaju proizvoda. U vladi smo dobili jasno da neće, da su razgovarali s mlekarama, da neće skidati cenu. To se nije istina, to je laž. Mlekare skidaju cenu i bukvalno, evo nama već PK Zlatibor dolazi da kasni cijelu isplatu mleka. Znači, zapravo ove premije neće značiti ništa. Pravda. Ništa. Znači, oni će smanjiti cenu i vi ćete opet biti na stanu. Da, pa već su smanjili. Ova premija što je obećana 15 dinara, ona je anulirana pre nek što je obećana. Voleo bi Slobodan i da proširi svoju proizvodnju, ali ga u tim ambicijama koči nedostatak radne snage. Radne snage nema ti para da platiš radnika ko će ovo da radi. Bukvalno nema. Tu se neke fabrike, svi su otišli, tu neke pakeraje, kako da ih nazovem, i na poljoprivredi neće niko da radiš. Bavili su se i tovom teladi, kako kaže, ni u tovnom govedarstvu ne cvetaju ruže. To sad teško ide, pošto nije ni u tovnom govedarstvu ne cveta cveće, tako ne možeš ni tele da prodaš. I sad ti veliki tovljači junedi i oni su uslovljeni. Ako će klanici da preda bikove, on mu nudi telad iz uvoza, tako da odavde se malo teladi prodaje. Na kraju razgovora pitali smo našeg domaćina kada očekuje da će stočari u Srbiji uspjeti da se izvuku iz ovog začaranog kruga i imali tračka nade za spas domaćih farmi. Odgovorio nam je u ne baš optimističnom tonu. Ako hoćete u procentima da vam kažem, možda 10%. Iz ovoga sve što smo mi radili u prethodni godinu dana i sad u zadnji mjesec i po dana, vrlo su male šanse. Mi jedino ovako što možemo da pokušavamo nekim protestima, ali da vam kažem, oni nađu kooperante ko će da pohvali i onda narod ne zna. Vidi na televiziji, kaže, dogovoreno, rešeno sve. I mi se ubijamo objašnjavajući da ništa nije rešeno. Možda kad rasprodamo ovu farmu, možda će to jedini spas biti za nas.
Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.